Dobar dan, drugari. Danas ćemo raditi recitaciju Mama i ja. I kad sunce sija i kad pada tama, za mene se brine moja draga mama. Za mene je ona sve, radost moja sva i niko je ne voli tako kao ja. Čujte sada i vi svi što cio svijet zna da jedno smo srce mama i ja. Hvala vam na pažnji. Nakon ove recitacije možete i nacrtati vašu mamu i vas ili vašeg brata i sestru. Vidimo se ponovo.